Slatka si mi kad jeziš tu paštetu. No, Filade, ja čekam... Hoćeš pitu? Ne, ne. Znači, nećeš ništa... Ne, ne. Otišla sam na Bajram da ispoštujem njega, Erminu i Rijaldu i posle toga čuo se za sobom šta pričaju. Šta? Pa čuvaj si. Nismo registrovali, možda smo bili u svom svijetu. Iskreno, ni ja se ne sjećam da su te nešto za hranu. Za hranu? Ne. Neko niče se ne sjećam. Ni ja. Znam da su se svađali, je to bilo ono... Čekaj da se sjećam kada je to bilo. Kad su ono svi krenuli na tebe, cijela ekipa. Taj dan. Kad smo se sreli u WC-u. Tako, kradem iza kreveta, čuva se šta je Rijalda pričala. I Kenan kao u smislu... Ne ti misliš da ja baš uvek slušam sve što pričam? Ne mogu da se setim, ali ako su to uvredili, onda okej. Okay. Ja nikad nisam čuo Kenana da priča nešto za tebe. Čutenje je znak odobrenja. I kad god ga nešto pitam na distanci, juče ga pitam nešto, on pravi se da me ne čuje ili je na distanci. Kako ste? Ti? Uzeo 4 piva. Dobro će da bude za kad se uroka. Samo ćemo gore biti. I kako ovi štop rasvira, on tako igra. A uvijek sam bila peri korektna prema njemu. Dobro, sumano to je da on tebe kao ustane da brani protiv svoje devojke ili drugarica. Ali ne mora i mene da navodi. A on te naveo za ovo, bre. Juče? Da. Samo me je provukao, ali meni je rekao i potvrdio je u suštini u gradu, onako da ja ne čujem. Znači, ni kod Janjuša ne bi otišlo ovdje. Šta? Znači, da ni kod Janjuša ne bi otišlo na rođenu. Kod Janjuša bih otišla. Kako je ti on provukao? Zato što je on ne razumije.